često smo pričali o tom oblikovanju stvarnosti, o simulaciji stvarnosti, o stvarnosti uopšte kao problematičnoj, kao krizi opštih mesta i tako dalje. Meni se čini da prosto ima previše stručnjaka koji sa nekom gotovo zluradošću opisuju kako se sve sredstva koriste prilikom obmanjivanja. Nažalost, mi tu uglavnom podležemo izmišljotinama, pričama, sobstvenom nepoznavanju, pa čak i pre svega glasinama, naravno, ali i nedovoljnom razumevanju. Ono što je karakteristično za stalno obnavljanje sistema, to je tu njegovu uvek nužnu reprodukciju, to je ta sama reprodukcija koja mora da se obavi. To znači da se na svaki put kada se dogodi, kada se neka stvar postavi, kada se postavi kao nešto novo, ona će kroz neko dosta vremena da daje rezultate koje su zadovoljavajući za samo reprodukciju sistema, onda će oni koji su objekti tog dejstva da postanu neko ko to počinje da se ovlađuje. Te će sam sistem osjetiti potrebu za nekim novim oblikom manipulacije. Sistem je uvijek radio zapravo. Kako god mi pogledali, bilo da kažemo cinično da je Notre Dame bio kako da kažemo, kao svemirski brod u 12. veku, ako se ne varam, te 1180. ili nešto malo tu, da je on tako izgledao da su se pružile mnoge manipulabilne mogućnosti. Mnogi autori su o tome pisali već ranije. Onda uzmete dalje nekakav razvoj ove pisane reči i svega što je bilo u obliku recimo novina, i tada je radio sistem, i kad se posle, i kad smo dobili visoko i ogromno štampanje knjige, i tada je sistem radio, nije se pokazivao. Periodi koji su ugrožavali sistem su se kretali drugim putem. Drugim rečima, mnogo više je sam sadržaj uticao. Sistem je bio nesavršen, pa smo imali zato cenzure javne, novine koje se štampaju, što se i do duše dan danas dešava sa onim zacrnjivanjima i tako dalje. Redacted, tako se kaže, mislim. Do toga da smo evo sada u nekoj sada već 15. i 16. iteraciji dobili nešto što nazivamo likom i razlikujemo ga od Hacka, pa je on sad karakterističan za Juliana Assange, jer je Julian Assange se bavio likovima. Sada vidimo da se međutim 2020. događa novi obrat na samim tim likovima. O njima pričam zato što su oni sada postali više ne oružje onih koji se navodno bore protiv sistema, nego upravo oružje sistema. Naime, proteklih nedelja vidimo da su masovno počeli da izlaze podaci, prvo tokom nereda u Sjedinjenim državama, podaci o federalnim policajcima koji su učestvovali u održavanju pokušajima održavanja reda u Portlandu. Zatim videli smo da je, to je ovih dana takođe aktualno, da je u Belorusiji iscurilo preko Poljske potpuni lični podaci o 2000 policajaca. Mnogi ljudi čak koji ne učestvuju u tome su izloženi ogromnom nasilju takozvanih opozicionih snaga koje pokušavaju da otmu vlast u Rusiji. Plaše se novinari. Vidio sam gospodina Pridebajala, koji je čak imao pozitivan, da kažemo, neko pozitivno držanje prema dotičnim demonstrantima. Proveden se priličan broj ljudi, pa eto, vidimo da je i ovih nedelja kod nas popularno pazite, opet lik. Opet neko curenje, podataka iz Haškog tribunala o svedocima koji su vezani za suđenje šiptarskim zločincima. Sada vidimo da taj lik nije samo, drugim rečima, ponovo vidimo da nijedno sredstvo samo po sebi nije za nas dobro ili korisno, nego je bitno kako se ono upotrebljava.
To bi se slagalo sa jednom starinskom tezom, kažemo starinskom, iako Heidegger nije baš starinski filozof, o tome da je tehnika moralno neutralna, da je sama po sebi uzev, da je naravno važno kako ćemo da ju upotrebljavamo. Međutim, mi vidimo da imamo jednu potpuno sumanutu trku u tome. Sada vidimo da je čak popularan, dakle, kad govorimo o formiranju stvarnosti, ovo što se tiče lika, sada imamo još jednu stvar koja je popularna. To su nekakvi kućni dronovi koji stalno prebacuju podatke. Zato i sukob sa TikTokom izaziva toliko reakcije s jednim državama, ne samo predsjednika, nego pre svega i drugih, jer oni veruju da će Kinezi raditi isto ono zašto ih Amerikanci optužuju, a oni rade to u svom stanovištu, za Kineze to još uvijek ne mogu da dokažu. Naime, preuzimaće podatke upravo onako kao što ih preuzimaju velike firme, kao što je Amazon ili drugi firme. Mislim, prosto, ljudi se uglavnom time bave. Mi vidimo da je veliki deo vrednosti prešao sada u tu virtualnu sferu. Sad, što je on prešao u virtualnu sferu, nije to problem. Problem je u tome što je virtualna sfera gotovo sasvim ispunila našu stvarnost. Mi koristimo paralelno 1, 2, 3 medije istovremeno. Imamo poslove. Pogledajte, recimo, reklame na internetu, radite poslove u Americi. Oni su uglavnom vezani za taj virtualni rad koji zapravo potpuno oduzima čitavo perceptivno polje, a kada vam se perceptivno polje oduzima u dugom vremenskom periodu, onda ste u stvari vrlo ranjivi i iscrpljeni nakon toga, pošto to su zapravo veoma naporni poslovi. Drugim rečima, ovo oblikovanje stvarnosti koje se radi se sada uznapredovalo u odnosu na sve one ljude koje mi već znamo da su na ovoj ili na onoj strani. Ovo je možda najbolja prilika da ove naše mlade koje tako odlično rade igrice, oni će doći sigurno već i sami do takvih zaključaka i vidimo da je cyber kriminal uzeo mnogo maha i uzeće i on će otići do političkog nivoa, to je sasvim sigurno. Sve ono dakle što bude trebalo počet će da zahteva jedno retrogradno beleženje, znači možda će se vratiti ponovo papiru u potrebu kako ne bismo imali zapravo zloupotrebu čitavog svega onoga što je virtualnosti. Ako se vrati papir, vratit će se i olovka. Neće papir služiti samo, onda će se vratiti opet nekakvi likovi kao što je, možda javno sada to već tog lika je zaboravljeno, i Lenin imao sa sobom jednog lika koji se zvao Boris Božanov, koji je pamtio sve sastanke, sve što je ko je rekao na bilo kom mjestu gde ga je vodio ga je svuda. Tako da je uvijek imao hodajući podsjetnik sa sobom. Kao da će mediji da poteknu od silne prismote, da će biti prinuđeni da sve više reteriraju i da reteriraju ako hoće nekakvu slobodu. Kada pogledamo tu istoriju medija, mi vidimo da ono što je u 20. veku verovatno prvo stradalo, što zapravo za zapadnu kulturu nije mnogo važilo ni u prethodnim vremenima, ali je u ovim krajima, pa i još nekim važilo tokom dugo vremena, a to je reč. Reč koja je potpuno propala, reč koju je zamenio ugovor. Posle smo videli da smo doživjeli kraj ugovora. Vi zapravo danas možete potpišete bilo kakav ugovor i da ga ne poštujete. Ne vidimo mi to samo na slučaju Albanaca. Mi to najbolje vidimo na slučaju ugovora koji se potpisuju sa moćnicima. Oni su uvijek u situaciji da ugovor ne poštuju. Tako da je ugovor propao. Gotovo sve temeljne vrednosti koje je postavio kapitalizam, one su propale. To nije potrebno da budete socijaldemokrati ili socijalisti ili kako već se to jedan zvalo da biste ovdje kritikovali kapitalizam, prosto sami ljudi koji zastupaju kapitalizam kao idealno društvo apostroferima Petera Schiffa iz Europacifika, znači sami takvi ljudi dolaze do toga da u stvari mi smo prevazišli to društvo u kome se nalazimo. Imamo zapravo ne više kapitalističko društvo, nego mi imamo jedno društvo kontrole koje je već u stvari duboko uznapredovalo posljednjih 50 godina od kada ga je već skicirao na ovamo Michel Foucault, koja je pre toga video i skicirao i Gedebor i tako dalje. I onda vidimo da se upravo realizacija jednog projekta u stvari ničem ne ometa.
Nikakve svesne narodne mase ne stupaju na istorijsku scenu, ne naprotiv. Mi vidimo da se narodne mase lako mogu manipulisati kao što se mogu manipulisati u Srbiji, pa ni po jada. Vidite, u Belorusiji vidjeli smo kako se to događa na ulicama Sjedinjenih Država. Mi sada, naše vesti praktično uopšte ne pokazuju, iako je to gotovo sramota. Ali ovih dana su ogromne demonstracije svuda u svetu, i u Francuskoj, i u Britaniji, su ogromne demonstracije ljudi koji su... Zašto god da protestuju, protestuju protiv, recimo, drakonskih zdravstvenih mera koje uvodi ovaj komični lik koji izgleda nije samo komičan, ovaj Johnson. Tako da će, otprilike, neće ni u kući sedeti bez maske. I vidimo da kada ljudi prave te demonstracije, kada vidimo dejstvovanje takve policije, mi smo gotovo upućeni da vidimo kako se one i lepo snimaju, i lepo fotografišu, pa mi skoro i ne smeta kako policajci biju i hapse. Ali kad to uradi prosti dron na demonstracijama Lukašenka ili kod nas, to prosto izgleda brutalno i vulgarno. Znači, sve naše misli koje su skopčane na nešto što bismo nazvali politikom, one su suočene sa tim. Ali to mi čak i ne primećujemo, jer su sve naše misli, odnosno celo naše perceptivno polje, je sa tim suočeno i kada je u pitanju ono što je najvažnije, a to je trgovina za one koje hoće naš novac. Znači, jedno drugo vuče, mi u stvari ne možemo da dođemo do stvarnosti, zato što niko nema interesa da nije dođe. Što je najgore, ni sama publika koja je predmet obrade nema više interesa za to. To je situacija koja je u stvari istorijski nova, koja je u stvari karakteristično postmoderna. To je ta situacija gde više nije nenormalno onda kada vi tvrdite kako ljudi neće slobodu, kako ljudi neće ljubav, kako ljudi neće u stvari sreću ili ne znam šta, ali ne znamo šta hoće neko prisustvo, u stvari već se zna šta se hoće. Pa onda dok je potpuno uvereni u tome da znaju šta hoće ili da znaju kakav ukus imaju, duboko verujući sebi da je to sasvim autentično, zapravo bivaju potpune žrtve obmane istih tih medija kojima, kako da kažemo, sve neverujući slepo veruju. Znate, ljudi iz Timočke krajine, kada ih optužite da oni veruju u vrađbine, oni kažu, Bože, sačuvaj. To su neki sujeveni ljudi, nema to ovde kod nas u kraju, kaže, uopšte. Kaže, niko kod nas. To je način da to isto sačuvate. Tako da ona praznina upotrebe medija radi bilo kada, ukoliko se on ne hvata aktivno. Da bi se mediji su se ranije delili na tople i hladne, pa su topli mediji bili oni koji zahtevaju više ljudskog učešća, kao što su živa reč ili knjiga ili pripovest ili već šta, a dok su hladni mediji, naravno, jel da, radio, televizor, internet i tako dalje. Sad vidimo da je internet prošao korak dalje. Customize your sex partner. Ne, sad ponovo se traži, sad ponovni, da kažemo, nova interacija traži vašu aktivnost. I još vam obećava you won't last 20 seconds. Znate, sada vas, dakle, toliko je moć da više nikome nije interes sama puko vaše prisustvo, nego ono prisustvo koje je skopčano sa tim da uračunava već vašu učmalost i pasivnost u upotrebi medija, te onda se navodno nekakva vaša aktivnost provodi preko medija. To je naravno sve komično i mi možemo o tome da se smejemo, ali kako da kažemo, smejali su se i Adolfu Hitleru, smejali su se verovatno i Adamu Ćuringu, kad je pravio prvu mašinu, prvi kompjuter, tako reći. Pa, verovatno da ovako neko poput mene može lako da se podsmeva ovakvim stvarima, međutim, njihov učinak je ono što je mnogo manje smešljivo nego što bi ovo bio. Dakle, u tom smislu vidimo da sredstva koje su na raspolaganju su zapravo, kao što su već davno primetili teoretičari, kad kažem davno, ali doista već ima dovoljno vremena, ne bismo ni pričali o tome da ne postoji taj antiprosvetiteljski učinak. Dakle, ono što zovemo najobičnijim zaglupljivanjem, ne objavljivanjem, ne izgovaranjem, i na kraju do toga da mi dođemo da
zapravo nikome ta sloboda i ne treba, nikoga zapravo i ne zanimaju te vesti, osim ukoliko nisu, jel da, u nekakvoj, sada već virtualnoj areni koja posluje nekakvom, kako bi to Sergej Lavrov rekao, megafon diplomatijom, pa se ona na taj način spravodi. Pogledamo recimo kako radi Facebook, mislim, to je otprilike potpuno isto. A i ove druge stvari koje su skopčane na popularnost, da kažemo tako reći. Nema čoveka koji faktički danas, ako želi nešto ozbiljno, koji ne bi hteo da bude popularan. To su toliko jadne duše kojima nijedna druga stvar. Znate, čitava ideja zbog čega se Evropa divila staroj Grčkoj, Evropa koja je teško radila u 18. veku, recimo. I ta Evropa koja se, Nemačka, koja se mnogo poistovećuje, ona voli da se poistovećuje sa starom Grčkom, dok se Amerika mnogo više poistovećuje sa Rimom. Pa kaže, pogledajte te Grke, pa oni pod sedam pričaju što je dobar život. Znate, pa kad Sokrat sedne sa prijateljima da priča što je o dobrom životu, što je dobar život, pa oni potroše celu knjigu. I vreme za koje Amerikanci nemaju vremena u toku mesec dana da ga potroše, kao slobodno vreme o kome bi pričali što je dobar život, jer gle čuda, ovi koji začudo ne žele slobodu, oni verovatno ne žele slobodu sasvim iz logičnog razloga, jer već znaju šta je dobar život i samo je pitanje o tome kako da ga se domognu, ili su ga se već domogli, pa bili bedni koliko su bedni potrošači društvenih mreža. Ili bili bedni toliko koliko su bedni potrošači, da kažemo, ovih veoma starih i razvijenih institucija prostitucije, koliko god bedni bili, oni će time biti izgleda sasvim zadovoljni. Jer pogledajmo, niko se ničemu ne buni. Oni znaju šta je dobar život. Na masivi su odavno rekli šta je to dobar život, mi još nemamo razloga da se pitamo šta je dobar život. I paradoksalno, ogromna većina provodi život na isti način. Tako je ona manjina koja priča kako ima, ne znam, zanimljiv život ili ovako, da li je avanturistički život, u stvari taj život koji svako od nas želi da živi, koji se toliko reklamira po medijima, jel, ovim pasivnima koji stvari i ne vode taj avanturistički život. Ali i kad bi ga vodili, da li je avanturistički život taj život koji te mase žele da je vode? Ili je želja za avanturističkim životom nešto što je već produkovano za one koji vode jedne dosadne svakodnevne živote u kojima formulu daje Ekrem Jevrić, mislim, čiji se život svodi na to već. I svodio se i ranije, samo što se Ekremova pesma ranije zvala, ne znam, vidite, pa pričali su 70-ih, da to su fah idioti, i tako dalje. Znači, kompletna jedna priča. Danas, to je isti slučaj kao sa veštačkom inteligencijom. Veštačka inteligencija bilo je ranije nešto što je bilo čudo kada je bilo čudo 50. godina, mislim. U ovom slučaju ne može biti, nema pojma, nema načina da postoji veštačka inteligencija. Ono što se može, međutim, uraditi, to su remultiplikujući sistemi koji rade na temu nečega što bismo mogli da nazovemo prepoznavanjem, odnosno rezolucijom u makom perceptivnom registru. E, to je moguće. To još uvijek ne znači da je u pitanju perceptivna inteligencija. Skoro sam čuo za neku igricu koju je, zaboravio sam kako se zove, ali popularna je bila među mladima, i jako dugo niko pojedinačno nije u njoj pobedio. Ali budući da je igrica obično, u stvari, isprogramirana da se igra nešto kao 5-5. Zanimljivo je da u varijanti 5-5 gde postoji ova ljudska odlučnost i neproračunati, još uvek čini mi se i nadam se, evo reka moment, gde ovi donose čudesne odluke koje ne podaju na pamet sistemu, da u stvari oni zapravo pobeđuju što mnogo češće nego što bi ovaj pojedinac uradio. A ono što je moj cilj jeste da u ovome svemu prepoznamo samo one momente koji idu na eventualni spas, ovog čoveka. Nije ideja da se mrači. Oni koji mrače pa ostaju začuđeni i udivljeni sobstvenom veličinom kako su oni prozreli svet i tako dalje. To, ne verim da su to dobri ljudi koji ošto mnogo da nam pomognu. Oni načalno mogu ako nešto dobro vide. Ali često se to protiv njih samih okrene.
Tako da ljudi koji su nam nešto i objasnili, kasnije postanu žrtve sobstvenih priča. Ovo bi bio način, kad razumevamo mediološke priče, u ovom času možda jedna od važnijih priča, kao što su i sve ostale priče. Podjednako važno, recimo priča o zdravlju ili svemu ostalom. Ali sve dotle, dok mi ne budemo bili u stanju da uskladimo svoja dejstva sa svojim namerama, mi dotle nismo dovoljno dobri da bismo bilo šta promenili oko sebe.